Ćao svima. Nakon kraće letnje pauze, ponovo na vašim malim ekranima, Danijela Pankast i emisija Teens Intervention. Danas, dakle, ovom emisijom započinjemo novu sezonu. Iz tog razloga danas imamo vrlo interesantnu emisiju. Razgovaramo sa reperima koji ste upravo vi tražili, jer, dakle, vi volite da ih slušate. To su momci iz grupe Show Program. Dakle, ja danas sa njima razgovaram o današnjim tinejdžerima, o tome kakvi su oni bili dok su bili tinejdžeri i uopšte o tome o njihovoj muzici, što pretpostavljam vas najviše zanima. Dakle, ovo je emisija Teens Intervention i ona upravo počinje. Dakle, tinejdžeri, uopšte, pošto svi bavite muzikom, šta mislite o muzici koju uopšte slušaju tinejdžeri danas? Pa, mislim da previše slušaju narodnu muziku i da bi više trebali slušati našu muziku, ali dobro, nema veze. Ne namešta informaciju sad, ozbiljno. Ne, znaš, ne namešta informaciju, nego pazi, znaš šta je najgora stvar, klinci i tu muziku koju slušaju, u tim godinama slušaju jedno vreme, kratko vreme, prelazi se na sledeću muziku, jer u stvari sve što se pravi kod nas je jako kratkotrajno. Nema nekog naš kvaliteta koji će jednostavno uticati na to da se to sluša, da postane mainstream, evergreen, znači kad si ti čula kod nas za nekog da je ono non stop u formi, non stop slušan, izbacuju albume i jednostavno klinci su prinuđeni da non stop menjaju pravce, non stop menjaju neki svoj stil. Nažalost, ono što je, kažem, postalo trend u poslednje vreme jeste taj turbo folk, ali no međutim nalaze se ljudi u takvim muzikama. Dobro, drago mi je da uopšte i postoji neko ko sluša i neku drugu muziku. Nadam se da će vremenom kako se bude i razvijala sama muzika kod nas, ne pričam konkretno o rapu, već uopšte o tim nekim R&B, drum and bass i tako tim pravcima, urbanijim, da će jednostavno klinci shvatiti koji to pojentu ima. Ipak postoje mnoge srednjoškolske, naročito su u pitanju devojke ili 7. i 8. razred koje vole da slušaju vašu muziku. Šta je to u stvari što se njima dopalo baš kod vas? Štivaj se. Pa, pazi, znači, naša muzika, ono je šarenolika, svako, znači, zvoniti neko, svako fura neki svoj fazon, nemam pojma i onda, valjda im se svidelo to što mogu čuju dosta novog u jednom, otprilike, 5 u 1, svako ima neki svoj fazon, Rasta peva jedini, u grupi, otprilike, znači, peva, mi repujemo, nije to samo rep, klasičan, znači, rade se, ne ograničavamo se kao terasa, razumeš? Znači, ne ograničavamo se kao terasa, nego sve što nam padne na pamet, to ćemo i da uradimo, razumeš? Znači, da li je to R&B, ne znam, house, rap, drum and bass, znači sve što, i nemam pojma, valjda zbog toga, što mogu čuju dosta nekih drugih stvari, trudimo se budemo drugačiji od drugih, to je to što bi imao ti kažem. Znaš, mislim, nikad rap neće biti nešto što će se slušati, masovno, već jednostavno, mi smo to preneli u neku našu fuziju, belačku verziju, srpsku rapa. Iako nisam rođen bogat, ja ću bogato umreti, svako ima svoga boga, moj je sigurno umetnik. Već kod muzike, naravno, tu su mesta za izlaske. Pretpostavljam da vidite uopšte gde tinejdžeri danas izlaze i šta mislite o tome? Pa, gde je aktuelno, gde ima ljudi, tu će i da izlaze, nije više kao sad ja slušam to pa kao idem, nego tipa ovde je veliko, kao ovde zezanje kao u fullu, kao Ćale i Keva iskeširaju, sve nije frka, razumeš? Mislim, tako klincima, ne velikoj većini, ali ima dosta, i onda kao nema više, kao ja volim rap, ja kad sam bio klinac, slušao samo rap. Znači, ljudi nisu znali gde je freestyler, pre 7 godina ja sam bio klinac, kao rano sam počeo kad izlazim u grad, kao nemam pojma, baš ko klinac. Znači, nisu znali da je tu drum and bass, R&B, rap, žurke na freestyleru, šta možda čuješ večeras na freestyleru ili bilo koje drugo večer, nemam ništa protiv. Ali ja slušam house, sve je to super, ali znaš koja je fora, što mnogo ljudi ne zna, baš su nemaju pojma, i onda znaš samo kao zezanje, idemo tu kao, nije frka, imamo pare, Tako i sa muzikom isto, danas svako snima, razumeš, znači ako se sad svidi, ne znam,
Ranije nije bilo tako, sad ako mu se svidi kao naš, ko ja volim rap i ja slušam rap, znaš koja je fora, on će da ode i da snimi pesmu za 20 evra. A ranije, ja kad sam bio klinac, ja sam krenuo sa 12 godina da snimam, znači pre 10 godina, kao i znači, dosta mojih drugara i oni baš davno. Ranije da bi otišao u studio, znaš, ono, odakle ti pare, ono, znaš. I drugo je vreme bilo. Ruke gore, svi ruke gore, ruke gore, svi ruke gore, ruke gore, svi ruke gore, ruke gore, svi ja. Sad jeste glavni problem zašto ljudi nemaju gde da izađu. Pre su bili organizovani ti nastupi, ja se sećam, znači to su bili nastupi, 5 grupa nastupa, vrti DJ muziku i to je puno. To je puno, tu su kvalitetni nastupi, vi dođete na taj nastup, bar 2 grupe čujete koje su stvarno dobre. Tako da sad klinci onako nemaju gde da izađu, drugo ja se sećam i ti klubovi u to doba gde smo mi odlazili, sada ne postoje više. Ili druga muzika se puni. Ili je totalno druga muzika, da, ili jednostavno nema tih mesta uopšte. Ti klubovi su zatvoreni, bile TX džungla, kad se sećam, tamo smo isto izlazili. Znam da me je teško razumeti jer sam teško razumeti, pa te to razumerim. Znam, moji su snovi kao bajka, klasičan ko starka, flow plovi ko barka. Pošto tinejdžeri vas slušaju, pa nešto više vaša muzika, šta planirate u skorašnje vreme? Sad ste izdali, mislim, vas dvojica, ali tako, neki novi spot? Da, izašao je sad novi spot koji smo radili s nekim novim ljudima, Hugo i Panja, njih pozdravljamo. Evo, priveli smo kraju mixtape Sensimilija, ona će sad izaći, nadamo se krajem oktobra. Treba završimo omot i to je to. I da nađemo izdavača. Evo i Viconi, nešto bi rekao. Onda, znači, ljudima kao koji slušaju našu muziku, u izradi su još 3 albuma, znači 3 solo albuma, radi FDK na solo albumu, Rebi isto i moja malenkost, jeli, ono. Znači, ta 3 albuma su u pripremi i do kraja godine bi trebalo budu gotova sva 3 albuma i daj Bože izdata, ono, vidjet ćemo situacije s izdavačima. A show program neočekivano. To će biti na bum, taj zajednički album. Mi smo lure. A taj zajednički album, prilike, koje teme ste obuhvatili? Pa znaš kako, kod nas... Spektar boja. Pa da, kod nas ti ono nikad ne možeš da očekuješ šta će se desiti, pošto nas 5 kad se skupi, ono, tad nastaje havarija, ono, dodir atomskih čestica i pesme su uvek različite i ono, nikad nismo ono, opredeljeni samo za neku vrstu tema ili tako, uvek se sve dešava. Sve se dešava. Sve se dešava. A neki novi spot? Biće novih, pa snimio sam spot bio za Superstar i snimio sam spot za Dok ja rolam blunt, to je sa mog i njegovog mixtape-a koji treba da izađe i sad je to sve u montaži, kad se izmontira pojavit će se na YouTube-u ili smo planirali da možda čak i da čekamo i taj CD stavimo na taj spot stavimo na taj multimedijalni CD i izdamo tako. Dakle, videli ste momke iz grupe show program. Nam se da ste saznali nešto novo i da nam se bilo zanimljivo. Dakle, mi danas jesmo razgovarali upravo o nekim tinejdžerskim problemima, a može se reći i fenomenima upravo tinejdžera. Ovo je bila emisija Teens Intervention, moje ime je Danijela Pankas. Vi nas gledajte sledećeg utorka jer pričamo naravno o onome o čemu svi pričaju ovog leta, a to je more. Dakle, gde su tinejdžeri bili ovog letnjeg raspusta. Dakle, pratite nas sledećeg utorka. Ćao! Ruke gore, svi ruke gore, ruke gore, svi ruke gore, ruke gore, svi ruke gore.